Poštovanje, dragi gledaoci, čitaoci, slušaoci, danas smo došli ovde u Krnjaču u sedište firme British Motors, na čijem čelu je gospodin Ostoja Milović, koji je inače i na čelu košarkaškog kluba Partizan. Poštovanje, gospodine Ostoja, hvala vam što ste nas primili. Pa za početak da počnemo pitanjem, s obzirom na to da ste, kao što već možemo da vidimo ovde, uspešan poslovan čovek, zbog čega ste se prihvatili uopšte ovako teškog zadatka kao što je oživljavanje jednog posrnulog giganta košarkaškog? Hvala vam što ste u mojoj kompaniji danas i moram da vam kažem da mi koji se nalazimo ovde u Krnjači zovemo ovo Dunavskim cvetom, ne Krnjačom, tako da znate, tako nam je nekako lepše. Ja sam na tu temu pričao nekoliko puta do sada, dakle, navikao sam u životu da postoje lake i teške stvari u životu. Ovo je jedna od težih stvari u životu koju sam prihvatio u nezgodnom trenutku, ne zato što nije imao ko da je prihvati, nego zato što stvarno Partizan volim svim srcem i voleo sam ga kao dete i na neki način se ukazala prilika da pokažem koliko mogu i šta mogu da pomognem Partizanu sad kad mu je najpotrebnija pomoć od samoga osnivanja. Dakle, nisam došao sam, tu došao je sa mnom tim ljudi koji svakodnevno radi na stabilizaciji samoga kluba i to je nešto što me ohrabruje i znam da ćemo uspeti u ovom poslu i siguran sam ono što radim u životu, tako da, eto, to je razlog što sam se odlučio. Kakvi su ciljevi, da čisto razjasnimo navijačima, ciljevi za ovu, ciljevi za narednu sezonu, kako se ne bi po javnosti licitiralo o raznim pričama? Evo, ja sam u životu uvek naučio da tražim način, a ne da tražim alibi za one stvari koje radim. A obično to bude kontra, obično ljudi traže alibi zašto nešto ne mogu i zašto nešto nisu odmah uradili. Mi svakodnevno pronalazimo način i glavni nam je cilj da pre svega stabilizujemo klub u ekonomskom smislu. Taj sportski sektor isključivo zavisi od tog ekonomskog pravca u kojem ćemo mi voditi klub. Klub smo zatekli sa neki način dosta neurednom dokumentacijom, dosta prispelih obaveza. Mi smo i izneli kolike su obaveze Partizana. Te obaveze svakodnevno se smanjuju i novac koji je došao na neki način ovom upravom koji imate u Partizan se na najpametniji mogući način koristi da se dugovi smanje, da se na neki način Partizan vrati u situaciju da može da razmišlja i da radi ono što treba da radi, a ne ono što drugi nalažu. Jako je teško funkcionisati u takvoj situaciji. Ja iskreno nisam navikao da funkcionišem na takav način. Ja kad sam došao na mesto predsednika Partizana, prvi sastanak u klubu me je sačekao da taj dan moramo da platimo 50.000 eura nekakve obaveze, a ako ne platimo taj dan 50.000 eura, plaćamo sutradan 100.000 eura. Dakle, 100% je kamata za neke obaveze koje su u tom momentu bile pristigle, više ne znam ni koje su. I ja sam se tog momenta po prvi put u životu susreo sa takvim stvarima. Ja to nisam naučio 17 godina da se bavim privredom, nisam naučio da kamata negde bude 100% i da imam omču iznad vrata. Dakle, mnoge su meni stvari tu nove, ali polako prilagođavamo se svi toj teškoj situaciji i kada dođemo u situaciju da te loše i teške stvari prevaziđemo i kad ih potisnu dobre stvari i opšta organizacija, onda možemo da kažemo da smo ih rešili. Trenutno najveći problem Partizana je blokada Expo banke, blokada koja je po meni totalno nepotrebna od strane banke i neću da govorim o tome da su uradili sve po zakonu ili nisu, ali se svakodnevno borimo s tim i očekujem da ćemo stvarno napraviti najbolji ishod za Partizan. Mislim da to nije fair od strane banke, s obzirom da se radi o jako visokim kamatnim stopama, s obzirom da su potraživanja naplaćena još odavno, s obzirom da su ostale samo kamate. Dakle, nema tu ni razumevanja ni milosti prema Partizanu, a sa druge strane, crno-bela javnost, kao i što sam ja naučio, očekujemo titule, jer godinama smo navikli na njih da se radujemo uspesima Partizana i sad niko od nas ne može da se navikne da Partizan nije to što je bio. A da bi bio to što je bio, pre svega mi smo morali da prestanemo kao uprava, da pravimo probleme i da plaćamo svoje obaveze koje proizilaze iz našeg poslovanja i to se trudimo svaki dan. Da kad završimo ovu sezonu, da od momenta kad sam ja preuzeo Partizan, sve obaveze budu izmirene one tekuće koje su proistekle iz našeg poslovanja. Jer samo tako mogu nekad prestati problemi da postoje. Imam pitanje, koliki je dug Partizana na današnji dan? Pošto ste pričali na ovoj konferenciji. Na današnji dan ne znam kakav je presek, ali svakodnevno se dug smanjuje. Bio je 7.156.000 eura, čini mi se. Svakodnevno se smanjuje. U toku je potpisivanje nekoliko sporazuma sa bivšim igračima gde su oprostili svoja potraživanja. Tu su pregovorima smo sa tom Expo bankom oko izmirenja obaveza.
znači očekujemo i tu da ćemo još diskontovati. Veliki je problem Partizana što Partizan nije kao ostali klubovi da ima svoju imovinu. Dakle, on svojom imovinom ne može da garantuje nikome za neka potraživanja. Veliki je problem što u poreskoj upravi imamo poreske obaveze i u poreskoj upravi bi ušli u sam reprogram da imamo imovinu s kojom ćemo da garantujemo tim reprogramom i samim tim bi bilo otpisano 50% kamata. Iskreno vam kažem, u isto vrijeme razmišljamo o tome da Partizan konačno krene nešto da pravi neki svoj trenažni centar. S njima ćemo imali sastanak povodom te teme. I mogu da kažem da me oduševilo što ljudi koji su sedeli za sinoć sa nama zajedno, mislim, realno mnogo radije prihvataju da investiraju u budućnost Partizana nego u propalu prošlost. Nego u propalu prošlost u smislu da daju novo da se vraćaju stare obaveze, da se to ne vidi kroz rezultate. I u budućem periodu ćemo nastojati da privlačimo takve ljude i da pokušamo da svi zajedničkim snagama napravimo Partizanu krov nad glavom. Sad ste mi dali odličnu digresiju. Kako vratiti tih 7 miliona evra? Kako ćete uspjeti da vratite? 7 miliona, pre svega Partizan ne može da vrati 7 miliona nikako. Znači, ja sam o tome nekoliko puta već pričao, a Partizan može da vrati deo tih potraživanja. Već su svjesni svi oni kojima Partizan duguje da velika mogućnost postoji da ne naplate ništa. Dakle, moraju prihvatiti jedan deo tih obaveza da mogu da naplate i mi u svom budžetu možemo da planiramo u narednih 5 godina recimo po 400-500 hiljada evra za vraćanje starih obaveza. I da to bude u našem finansijskom planu koji ćemo doneti do kraja marta mjeseca za sljedeću našu takmičarsku sezonu, da izdvojimo deo naših sredstava kojih prikupljamo od sponzora i na razne načine, da vratimo te obaveze. Isključivo možemo vratiti na taj način. Dakle, sad radimo restrukturiranje kompletnih dugova, pregovaramo sa svim poveriocima da vidimo koliko moramo da vratimo i da onda to podelimo na realne godine u odnosu na one prihode sigurne koje mi imamo i da potpišemo sporazume i da ih poštujemo. Veliki je problem kod poverilaca zato što se ti sporazumi ranije su bili potpisivani, ali većina tih sporazuma nisu poštovani. I sad, retko ko veruje Partizanu. Jako je teško funkcionisati u sredini gdje ste u blokadi i gdje imate situaciju da vam neko ne veruje. Mislim, jako je teško funkcionisati. Ali ipak verujem, Partizan je jako veliki brend i veliki broj ljudi poštuje i voli Partizan. I veliki broj ljudi želi da ulaže u budućnost Partizana, a ne posmatraju da je budućnost i to ako vratimo dugove, ako ne dugujemo nikom ništa. Ali opet, s druge strane, ja sam radio kompletnu analizu koliko Partizan ima godišnje obaveza za hale, za razno razne smeštaje. Koliko je budžet Partizana na godišnje? Evo, sad ću da vam kažem. Razno razne smeštaje, mi trošimo u klubu 250 hiljada eura godišnje zato što nemamo svoj trenažni centar. Dakle, eto, da imamo svoj trenažni centar o kome sad pričamo tu, 250 hiljada eura godišnje bi imali viška da vraćamo stare obaveze koje su drugi napravili. I te obaveze koje su proistekle u proteklom periodu i do 7 miliona, većina tih obaveza je proistekla po meni iz neznanja, iz lošeg poslovanja. Jer nemoguće da vi nekom, ja razumijem da neko potpiše kamatu 3%, 5%, 7%, da neko potpisuje kamate preko 20%, da penali budu 100%, to dovodi do, to je ravno ludilo. Mislim, to ne može da to... Vratit ćemo se na to. Vrlo sam zainteresovan da jednom za sva vremena iščačkamo to oko Expo banke, ranije Marfin banke. Koliko je potrebno za funkcionisanje Partizana na godišnjem nivou? Koji je budžet Partizana ovom? Zavisi od naših ambicija. Ako su naše ambicije da igramo u Evropu, Partizan ne može da funkcioniš ispod 3 miliona eura godišnje. Da. Znači, mi sad budžet kakav imamo negde budžet oko 2 miliona eura godišnje, plus što sam ja dolaskom u Partizan doneo 500.000 eura u novcu i 200.000 eura u nekoj robi. I pregovaram još sa nekim novim sponsorima koji će... Dakle, vidim i u javnosti se isto spominje da mojim dolaskom u Partizan niko nije doneo novac. 500.000 eura je potpisano ugovora u novcu mojim dolaskom u Partizan. I to je tačna informacija 100%. Mislim, nema šta, sad neću da govorim koliko je ko dao, ali to je transparentno to godišnju reviziju kad radimo to. To je podatak koji ne može da se sakrije. Nažalost, većina tih obaveza odlazi na batove, pa nama je samo dolazak Gagića. Mi smo za dolazak Gagića i za platu to tekuće mjesto morali da izdvojimo 200.000 eura. Da platimo bat, da platimo plat i tako dalje. Sad ste pomenuli da ima igrača koji bi oprostili dugovanja. Da li možemo o nekim imenima govoriti? Ko su ti igrači koji bi... Oni ne žele da pominjemo imena dok se ne završe pregovori sa svim igračima. Dakle, ugrozio bi stvarno pregovore sa poveriocima, ali mogu da vam kažem da igrači najviše imaju razumevanje od svih, a najmanje razumevanje ima banka koja je najviše para uzela. Mislim, realno, greota bi bilo sad da kažemo da neki ljudi tu u Partizanu nisu zaradili taj novac.
jesu zaradili, ostvarili su prava na njega i to je bio deo dogovora. Kakav je taj dogovor bio? Da li on bio pogrešan, nije bio pogrešan, to je tema dva, ali oni su ostvarili taj novac i meni je stvarno žao što mi moramo da pričamo na tu temu gde Partizan nekom duguje, da li treba da mu plati, ne treba, pa treba da mu plati, ali s druge strane nema da mu plati. I mnogo tih ljudi je ostvarilo i dobre ugovore i napravilo svoju budućnost preko Partizana i sad je takva situacija da mora da se pomogne Partizanu da on nastavi da živi i za našu decu da postoje, ne da postoji samo za našu generaciju. Samo jedno potpitanje pre nego što krenemo na taj Marfin. Gde bi bio trenažni centar? U kom delu Beograda? Da li ste razgovarali o nekoj zemlji? Ili bi to bila neka hala u kojoj bi Partizan mogao da igra ili samo baš trenažni centar? Iskreno da vam kažem, ako budemo kupovali plac, kupit ćemo plac na periferiji Beograda. Znači, i Real Madrid, 5 km je njihov trenažni centar od Reala, Barcelona, isto bio sam i ja, isto bili su u kampovima, videli ste. Nemamo potrebu da mi sad pravimo nešto na Dorćolu ili da pravimo nešto na Obilićevom vencu. I ovde po Borči puno zemlje ima i duž autoputa i u Novoj Pazovi ima zemlje jeftinije sa strane i bolje da uložimo u infrastrukturu nego da uložimo u... Nama tu realno treba pomoć države. Ali ne možemo mi da tražimo ni pomoć države dok nismo sami nešto uradili. Dakle, sinoć sam imao sastanak sa ozbiljnim ljudima koji vole Partizan i svi žele da pomognu. Neko sa 50.000, neko sa 100.000. Želimo da prikupimo neki naš novac, da to bude inicijalna kapisla za pokretanje. Pre svega želim da kupimo plac, da napravimo projekat. Postoje razni fondovi. O trenažnom centru za treniranje, ne o dvorani u kojoj bi Partizan igrao? Ne, trenažni centar za treniranje. Jer mi godišnje, praktično, malo personalno pomenuo, bi uštedili 250.000 eura da imamo svoj trenažni centar. Okej. Tri pitanja kratka za Marfin banku. Ko je pravio taj ugovor? Svi pričaju Joci Pavloviću, on je navodno potpisao taj ugovor. Da li je to tačno? 2004. godine potpisao Joca Pavlović, tako je. To je ta uprava. Jeste vi probali da stupite s njim u kontakt, da ga pitate zašto je napravljen taj ugovor sa tom sumanutom kamatom koja je ukopala Partizan sve ove godine? Pa iskreno, šta da pitam čoveka posle, koliko je prošlo, 14 godina, da li je taj ugovor sumanut ili nije sumanut? Mislim, juče su završili sudski veštaci analizu koliko smo uzeli novca i koliko smo vratili. Dakle, kad su mi rekli podatak da je kamata izlazila u pojedinim momentima i 33%, kako je banka to obračunavala, to ne da nije normalno, to stvarno nije dozvoljeno, to zakonski nije dozvoljeno. Kako je vaše gledanje? Ja ne mogu da vam kažem. Znači, kad čovjek pogleda tako nešto, stvarno, postoje neke stvari u životu gdje vam padaju neke ideje na pamet i gdje nešto možete da reagujete čisto gumom, ali postoje neke stvari koje stvarno ne mogu da se razumeju. Ja o tome ne mogu da komentarišem jer to moj mozak ne može da razume uopšte. Da vi nekom platite kamatu do 33%, da potpisujete ugovore i vršite presek kredita 2010. godine, uzeli ste ih 2004. godine i u tom momentu dugujete više nego što ste uzeli. A svoje vreme ste vraćali kredite. Pa ima li neko normalno da pita, izvinite, po kojoj kamati mi plaćamo? Kakav je obračun tih kamata? U jednom momentu se pojavljuje 40 miliona kamate nijutkuda. Bez objašnjenja banke kako je došlo od tih 40 miliona. Nema pojma, nema razloženja uopšte. Znači, sad radimo analizu sa sudskim veštacima i to se tako neće završiti, apsolutno. Da li je tačno da je Uroš Tripković na neki način bio stavljan kao zalog? On je u tom trenutku bio vrlo perspektivan i pretpostavljalo se da će napraviti veliku karijeru sa tim i velike ugovore. Da li vam je to poznato? Jako je teško kroz papire koje postoje u klubu nešto videti. Dakle, papiri uopšte ne prate ono realno stanje koje danas jeste. Mnogi od tih stvari su rađene improvizacija. Ja ne mogu da kažem, ali delo je kroz one papire, kad pogledate, kao da nije postojao sistem, kao da nije postojao upravni odbor, kao da nije postojala hijerarhija i da je sve neko naređivao to tako da se uradi, a nije važan način kako će da se uradi. Znači, nije se vodilo računa ni o kamati, nije se vodilo računa ničemu. To tako ne funkcioniše u mom svetu. Danas u klubu ne troši jedan dinar, se ne plaća dok se ne dogovorimo šta se plaća, koliko se plaća, koliko je ponuda, prikupi se tri ponude, vidi se koja je najpovoljnija. Mora se voditi računa o svakom dinaru. Ne možemo dođemo sad u situaciju, država nam je dala 800.000 eura ili milion eura i sad ćemo to da razbijemo za 5 dana i poslije ćemo da kukamo da tražimo još. To tako ne funkcioniše. Pa i država ima preče probleme nego što je Partizan i Zvezda. Država toliko tolerancije ima prema srpskim klubovima. Da, ne znam da li koja druga zemlja ima tolerancije toliko ti gledi. I nije država dužna da postavlja uprave i da vodite klubove. Ako već obezbeđuje novac, tim novacom treba domaćinski neko da posluje. Odlično, šlagvor ste mi dali za pitanje. Pretpostavljam da ste i na njega negde mislili. Duško Vujošević je pre par nedelja ili mesec dana dao izjavu da je on vreme vođenja kluba bio fokusiran samo na teren. Mada je opšte poznata stvar da je bio sve i svja u klubu. Kako je
po vašem mišljenju, bilo moguće da se napravi tako štetan ugovor za klub? I šta danas to govori o Vujoševiću koji pere ruke, priča o terenu, mada smo svi znali da je bio upleten u sve vezano za Partizan, a ostavlja na neki način na vetrometini i Danilovića i ocu Pavlovića itd. Mislim da je Grba u nekom svom intervjuu najbolje objasnio celo tu neku situaciju. Ne mogu ja sad da kažem sledeće godine da ja se danas nisam pitao u klubu ništa. To hoću da ja sam predsjednik kluba i ja donosim odluku. To ako sam ja prihvatio vašu sugestiju kao potpredsjednika kluba, kao trenera, ako sam podlegao nečim pritisima, to je moj problem, nije to vaš problem. Uopšte je poznata stvar bila da je Duško Vujošević bio sve u klubu kao što ste vi sami rekli. I to apsolutno svi znaju i to i zna on sam. E sad on se s jedne strane postavlja kao sve u klubu, kao najveći partizanovac, što ja ne sporim apsolutno to što je on uradio, ali sa druge strane ne možemo se praviti mutavi da nije bio on sve. Sad smo zaboravili odmah da je on bio sve i da te odluke koje su došle u to vreme su donošene bez njegovog uticaja. To nije istina. S druge strane, ja ne znam ko je odlučivao u to vreme. Koliko je Duško Vujošević imao u CSKA platu? Imao isto koliko imaju u Partizanu, jel? Mnogo veću. Maj. Ja ne znam koliko je imao platu, ali Partizan ne može da plaća plate 30-35 hiljada eura trenerima. Znate kako može da plaća? Može da plaća, ali da zaradi, da ta plata opravda transfere godišnje. Oni jesu pravili transfere, ali to nije bilo dovoljno s onom stranom koliko su oni trošili novca. Pa kako Partizan duguje 7 miliona eura? Pa kad uzmete strukturu obaveze i pogledate obaveze, vidite da su neke stvari rađene na silu. Klub je totalno vođen na jedan način do 2010. godine, to ono što ja vidim kroz papire, a od 2010. godine na ovamo je vođen katastrofalno. Znači, deluje mi kao da je po svaku cenu su se takmičili, recimo, sa Crvenom zvezdom, po svaku cenu samo pobediti zvezdu, a nije važno da ćemo zadužimo klub milion ili dva eura. Pa jasno je, uopšte je poznata stvar da mi svi to želimo, da pobedimo zvezdu. To nam je u krvi svima. Ali po koju cenu? Koliko to košta? Znači, mi moramo da postavimo infrastrukturu i da postavimo ekipu na svoje. Pa svaki dan vrše pritisak na mene na 1000 poruka zašto ne dovedemo još jednog centra, zašto ne dovedemo još jednog playa. Pa, prva i osnovna stvar, možemo da dovedemo pojačanje koje nam odgovara. Možemo da dovedemo pojačanje kao što je Miller koji može da ode u sad iz kluba. Posle, gde postoji klub koji 5 godina nije uzeo novac od transfera? A Partizan je najtrofejniji klub u Srbiji. Gde to postoji na svetu? Mi posle 5 godina od Bogdana Bogdanovića uzmemo neki novac od transfera. Pa šta to znači? Vi samo trošite. Vi nemate prihodno, samo imate rashodnu stranu. Pa kako se puni prihodna strana? Od čega se ona puni? I zato i želim da ta pojačanja koja dolaze u budući Partizan, pre svega, prođu sito struke. Ja sam taj koji će na kraju, na osnovu njihovih argumenata i objašnjenja, prihvatiti ili ne prihvatiti njihov predlog. I to ću izneti na upravni odbor i upravni odbor će glasati o tome. Ranije nije postoji ni upravni odbor, niti je postoji predsednik kluba, postoji jedan čovjek koji se pita za sve. On se zvao Duško Vujošević. Očigledno. Mislim, nema šta, to svi govore. Ja ne mogu da to da tvrdim, nisam bio to vreme u klubu. Ja ne mogu da optužujem Duška Vujoševića, čovjek koji je stvarno ostavio veliki trag u Partizanu, ali mnoge stvari koje se danas dešavaju oko Duška Vujoševića meni ne prijaju, kao što ne prijaju mnogim partizanovcima. Vratit ćemo se na Duleta. Poslednje pitanje. Na onoj preskonferenciji ste najavili da ćete imati razgovor sa predstavnicima Expo banke. Da li umeđu vremenu došlo do tog razgovora? Ima li nekih pomaka? Koja je njihova pozicija? Gde smo sada? Iskreno da vam kažem, od nove godine se isključivo bavim Expo bankom. Znači, pao mi imunitet i razboleo sam se isključivo oko Expo banke. Jer tu se susrećem sa stvarima koje potpuno nisu prirodne i nisu prisutne u nekom normalnom poslovanju. Ja ako vama tražim, kao svom partneru, kao svom kreditoru, kartice da mi date vaša, da uporedimo kartice, vi ste dužni to meni da date. A ne te kartice kao zmija noge. Kartice o poslovanju. Ma kartice uplatama, isplata. Hoću da sravnam šta je to klubu za šta je vratio s njihovom dokumentacijom. To je teško, od njih je jako teško dobiti informacije. Tim Rusima koji su kupili banku, oni kao da je zadnji novac koji banka treba da uzme to Partizan. Ja sam njima ponudio pre nekoliko meseci da im uplatimo 2 miliona dinara, da im pokažemo dobru volju, a da trenutno nemamo novac da nas pusti iz blokade, da podelimo plate, sasvim normalno. Nađemo situaciju da nam postojeći igrači u klubu nađu klubove pa da odu na bat i da odu besplatno i to je propast Partizana. Gde oni nisu prihvatili. Oni licitiraju, traže 5 miliona. Ja im kažem da ćemo vam za dug od 1.400.000 eura u novcu u naredne 3 godine i da ćemo vam 400.000 eura reklame. A dug 1.300.000 kamate. Ne, oni ne prihvati, traže samo 1.300.000. Uplaćujte vi nama naš novac. Šta mislite, zašto je to? Pa ja stvarno ne znam, to meni nije jasno. Ali to se tako neće završiti.
Znači, sad ćemo lepo da prečistimo. Kako će se završiti? A ne, sad ćemo prečistimo lepo, kompletne. Znači, krenemo da pričamo o kreditima, počnemo da pričamo o protokolu 2010. godine. Ne zanima me protokol 2010. godine, zanima me od 2004. godine kad su krediti uzeti. Pod kojima su uslovi? Protokol iz 2010. je praktično obračun svih kredita i sjedinjavanje, evo plastično vam kažem, da ne govorim slučajno, sjedinjavanje u jedan opšti ugovor. Dakle, vi ste uzeli pet partija 2004. 2005. 2006. godine, onda do 2010. ste vratili nešto, onda smo sve to skupili na gomilu, potpisali smo sporazum i vi plaćate po tom sporazumu. To je protokol. Ja želim da vidim dokumentaciju od 2004. godine, kako je nastao protokol. Ne zanima me kako je bilo protokol, to mi je lako da vidim. I to je neverovatno. Ja sam kontaktirao Narodnu banku Srbije, znači verovatno ćemo krenuti da iskontrolišemo ceo taj predmet i da vidimo koliko je Partizan uzeo, koliko je vratio para, koliko je po zakonu bila kamata dozvoljena u to vreme, maksimalna, jer prosto nekad obračunavati kamatu 33% u momentima je bolesna stvar. Znači, to je stvar koju, to nije u svetu zelenaša, ne mogu da upotrebe kao neki normalan termin. Mislim, realno. Znači, banka tu, ja ne mogu da kažem da ta banka nije u pojedinim trenutcima imala razumevanja kad se kasnilo sa ratama i tako dalje. Ali mojim dolaskom u Partizan, iako je po tom sporazumu trebao Partizan da plaća 120.000 eura godišnje, smo od novca koji je došao u Partizan platili ratu od 156.000 eura, upravo da pokažemo dobru volju, pustimo 156.000 eura, da pokažemo dobru volju, da pričamo o tome i da konačno se skinemo sa te banke. Banka je najveći problem Partizana. Mi s poreskom upravom sutra kroz neku infrastrukturu možemo da uspostavimo sporazum. Igrači naši imaju razumevanja, stranci nemaju razumevanja, a stranci možemo i da platimo, nisu to neki preveliki iznosi. Sve se ostalo pegla i mi se vraćamo u normalan život. Ali ne možete da funkcionište vi kad vas je banka blokirala, stavila vam je omču iza vrata, ne možete da plaćate, ne možete da naplaćujete. Imamo ugovore sad, ne možemo da naplaćujemo. Mi platili 156.000 eura, oni posle mjesec dana puste blokadu, platite nam još 86. Bez objašnjenja, nijotkuda. Sad mi pada na pamet, mislite li da ima neke vrste političkog pritiska iza cele te priče? Da vam neko to namerno radi, da vas obstruira, imajući u vidu rivalitet između Partizana i Zvezde? Evo, ja nemam ništa protiv Crvene zvezde, ništa nemam protiv Terzića i protiv njihovih obaveza i čak šta mi je milo da su uspeli 5 miliona, što je Tegeltija i pitao na prošloj konferenciji za medije, kako su oni uspeli za 5 miliona da plate milion? Ja ne znam šta da kažem, ako je 1.340.000 obaveza, isto je to je banci, ja nudim 800, ona ne želi da razgovara, a tamo 20% prihvati od ukupnih potraživanja. Pa šta ja da kažem, da li ima pritiska ili nema? Pa nemam potrebu ništa da kažem. To javnost može sama da zaključi, niko nije lud da postoje neke stvari koje po meni nisu normalne stvari. Prvo, uslovi koji su potpisani sa bankom, drugo, taj odnos sa bankom takav, treće, da su mi ispunili obavezu za ovu godinu i oni se sad vezuju za neke obaveze 55 godina koje nisu na vreme izmirivane, pa ove godine mora i 156, što je više od 120, ali mora još 80. Pa to nema, ne da nije pošteno, to nije ni pošteno, nije ni korektno od strane banke. Ja razumem da je obaveza obaveza i ne možete da uzmete novac da ga ne vratite. Ali mora da postoji odnos, mora da postoji razumevanje, mora da postoji realna situacija. Ako nekom lupite kamatu 30%, pa čime onda vam vrati to? Čime on treba se bavi da vam vrati? Nemate nijedan transfer od 2013. godine, a plaćate kamatu 30%. Pa gde to ima na svetu? Pa čekaj da je platite. Mi kad smo došli u klub, mi se trudimo na toj radnoj zajednici kojima se kasnimo u tom momentu 20 plata, da plaćamo dve plate za jedan mesec da izađemo iz obaveza. I ljudi koji sede u klubu su imali razumevanje kad smo došli u klub su prihvatili da imaju plate od 30 do 50% manje nego što su ih bili ugovorili u proteklim godinama. Upravo da bi stigli tu neku tešku situaciju, da izađemo iz te teške situacije, da bi stigli neki pozitivan period. Svi imaju dobru volju. I mi od ovoga nećemo odustati. Ja ne znam šta će biti ishod cele te priče sa bankom, ali na kraju krajeva ako oni ne žele da prihvate taj moj predlog koji je po meni sasvim korektan, znači, pre svega, to su iznosi koji nisu pokriveni nikakvim garancijama. Partizan nema imovinu. Ti iznosi se kroz NPL-ove prodaju za 1, 2, 3% kompanijama kojim se time bave. Šta je njihova namera i šta je njihova želja da nas drže u blokadi preko mesec dana, to samo oni znaju. Znači, ja ne mogu da utičem na njih, to je njihovo pravo, ali moje pravo da prekontrolišemo ceo predmet, uzmemo sudske veštake, sve ćemo da iščačkamo do zadnjega, pa ćemo da vidimo kom obojici, kom obojici. A s obzirom na sve ovo izrečeno o novcu, o tim potraživanjima, kakvo je stanje sa igračima, kakvo je stanje sa platama, pošto svi smo mi ovde u suštini zbog tog sporta, zbog tog parketa? Tako je. Igračima, mi smo igračima pustili pola plate pre nekoliko dana.
isplaćujemo plate preko sponzora, cesijom, što možemo po zakonu da isplatimo. Daćemo pola plate sledeće nedelje, tako da će primiti celu platu. Trudimo se da im plaćamo to što im dugujemo i moj cilj je da do kraja takmičarske sezone im isplatimo sve plate i da konačno ova sezona da na neki način protekne bez stvaranja novih obaveza i novih dugova. Samo tako možemo da se izlečimo, da ono što nam dolazi na svakodnevnom nivou plaćamo i to da čistimo, da dođe jednom jedan dan da smo one obaveze iza nas platili, da smo ih rešili, a da nismo ostavili nove obaveze. Da nije sve tako crno, pokazuje informacija koja se pojavila prethodnih dana u medijima da će za Patrika Millera biti plaćen određen novac Partizanu, pa možete li nešto više o tome da nam kažete i da nam razjasnite situaciju o Gosu, jer su juče u medijima pomenute neke oprečne ovako malo. Da, što se tiče Millera, stigla je ponuda, mi razmatramo i za vikend ćemo razmotriti tu ponudu. Realno mislim da bi Partizan trebao da proda Millera i da nađe drugog igrača na toj poziciji. Iz puno razloga. Pre svega što je to pozitivno za Partizan, ekonomski je dobro, taj igrač je došao bez ikakvog obeštećenja u klub, dosta je postigao ovo vreme i mene raduje to što mi dobijamo ponude, pa makar to bio i Gos, a nije mi milo da ga prodajemo, što dobijamo ponude za igrače da konačno Partizan naplati od nekoga obeštećenja, a ne samo da plaće drugima obeštećenja. Znači, konačno se taj trend promenio. Mene pre nekoliko dana su kontaktirali novinari vezano za Gosa. Gos nije na prodaju, Gos treba Partizanu, ali su mi postavili pitanje ako stigne ponuda Partizanu koja ne može biti odbijena, da li će Partizan razmatrati. Pa sigurno će razmatrati ponudu i za Gos i za sve ostale igrače, ali Gos nije na prodaju, Gos će ostati u Partizanu. Gos je pre svega jedan jako dobar čovjek, jedan kulturan čovjek i to je stranac kakav... On treba da posluži primer svim ostalim strancima u Srbiji koji igraju u tuđoj zemlji košarku i koji se bave sportom u tuđoj zemlji. On je stvarno jedan čovjek za koga imam samo reči hvale. I kakav je i na parketu i na utakmici, bori se kao da se bori za svoju zemlju, za svoj klub u kome se rodio, takav je i na treningu i stvarno sve pohvale na njegov račun. Ništa ne mogu da umanjim ni Millerovo angažovanje, ali prosto u ovom trenutku mislim da ćemo doneti odluku da Millera prodamo. Naravno, ukoliko on bude saglasan za to i ukoliko budemo ostvarili te transfer. Miller je došao za vreme mandata gospodina Nikolića, ali tako? Tako je. I ako možete i to malo da nam razjasnite celu tu situaciju, jer opet javnost je dosta onako šizofrena povodom toga. Zbog šta se dogodilo sa gospodinom Nikolićem, zbog čega je on otišao, čija je to bila odluka i kakvo poverenje imate prema Nenadu Čanku? Vidite, ja sam zatekao Mutu Nikolića. Muta Nikolić je legenda košarke, mislim, realno čovjek je 40 godina na parketu i o njegovoj profesiji, o njegovoj struci ne treba puno govoriti. Dakle, znate da smo izgubili seriju dobrih utakmica, da su se izdešavali razno razni problemi, Mutini istupi u javnosti. Ja sam s njim nekoliko puta pričao o tome i pričao sam na konferencijama za medije bez ikakvog ustezanja i pre svega mislim da je Muta jako dobar čovjek i da je veliki Partizanovac, ali da nije uspeo da ispuni moje očekivanja. Istina je to što je on rekao, da su očekivanja u onom momentu kad je on došao u Partizan bila drugačija i ambicije tih ljudi u klubu su bile da klub na neki način ostane u životu i da kako tako krene takmičarsku sezonu. Moje ambicije nisu takve. Moje ambicije su dosta veće od toga. Ja na neki način hoću da ubacim dosta mladi ljudi kao što je Joli Mijatović. Pregovaramo sa Nikolom Lončarem da bude sportski direktor Partizana. Vidjeli ste da smo posle dosta godina Todorića pomerili na mesto mog savjetnika. Todorić mi puno znači ovako. Svakodnevno smo u kontaktu sa tim savjetima, s obzirom da ja nisam čovjek iz košarke i pokušavamo da podmladimo taj stručni sektor i zato sam i želeo da na mesto trenera dođe jedan mlađi čovjek koji je provereni Partizanovac, a to je sigurno Čanak. Da ste imali priliku da posmatrate treninge, recimo, u nekom prethodnom periodu i danas kako se oni rade pod palicom Nenada Čanka, vidjeli biste da je tu totalno drugi sistem rada u pitanju. Partizanu je potreban sistem i potreban rad. Partizan i nijedan veliki klub više ne može da funkcioniše na sreću, ne može da funkcioniše na stazama neke stare slave, isključivo može rad da donese titulu i da donese nešto dobro, dobar transfer i da stabilizujemo klub, isključivo možemo radom. Ovi sad ljudi koji su u stručnom delu, jako sam zadovoljan s njima, zato što se isključivo bave sportskim sektorom i sad ova pojačanja koja na neki način jurimo, da se pojačamo do ovog datuma, mislim da je 20. januar, zadnji moment za prelazni rok, isključivo ih oni rade analizu, oni rade scouting, oni meni predlažu, konsultujemo se i to je sistem kakav ja želim da funkcioniše u Partizanu.
Je li to da se u klubu pita više trener od direktora, predsjednika i upravnog odbora, to nigde nije dobro. Dakle, ne može sistem da prevaziđe jedan čovjek, pa makar se on zvao kako god se zove. Ili Duško Vujošević ili Muta Nikolić. Što krenemo na ta potencijalna pojačanja, da li imate komentar na izjavu Željka Obradovića, onaj na Dučanku? Neka oni koji su ga doveli komentarišu zašto su ga doveli. On je verovatno bio ljud zato što je prijatelj Mute Nikolića u tom trenutku bio, pa je možda dao tu vrstu ishitrene izjave. Vidite, Željko Obradović Partizanu svakako znači. To je jedna živa legenda i potiče iz grada. Ja ga pre svega volim što je iz grada. Dakle, ja dolazim i to što da će Željko da komentariše Nenada Čanka ili neće da ga komentariše, to je lično njegova stvar. Dakle, ja moram da komentarišem, ja sam doveo Nenada Čanka zajedno s svojim upravnim odborom i ja odgovaram za njegov rad. Da li je pravilno bilo to što sam ja doveo Nenada Čanka i što sam njemu ukazao poverenje, će pokazati vreme. Ja sam siguran u to da mlad, energičan čovjek koji ima sistem može da da svoj maksimum i može nešto da promeni. Dakle, mi ne možemo se vrtimo ponovo oko istih stvari, oko istih ljudi, oko istih problema. Mi moramo nešto novo da uvedemo u Partizan. Moramo neku novu energiju, neko osveženje, moramo neki novi sistem. Pa ne možemo više da se radujemo starim peharima koji su zarđali više na policama. Moramo se radujemo novim, moramo da nađemo način da zaradimo nove pehare, da napravimo nove rezultate. Ne možemo da ceo život tražimo alibi, moramo da tražimo način, moramo da pokušamo nešto. Ja, Nenadu Čanku je sudbina u Partizanu zagarantovao isključivo ako on bude radio pravilno svoj posao, ako bude pravio rezultate. Ja ne mogu da ga spasem ni od javnosti, ni od samoga sebe ukoliko on ne bude svoj posao radio pravilno. Odlično ste to rekli. Da li je tačno, priča se po gradu, da postoji klauzula u njegovom ugovoru da ukoliko Partizan ne uvede u četiri u ABA ligi i u prva dva u domaćem prvenstvu i kupu, da mu neće biti produženo ugovor? A ja ne bih sad govorio na pamet o tim stvarima, da li će uvesti on u četiri, nije on kriv za neuvođenje u četiri, ako ne bude uveo u četiri, zato što je on uzeo klub u teškoj situaciji i stabilizuje te rezultate napokon, posle nekoliko kola. Ali istina je da postoje u njegovom ugovoru klauzula, da njegova sudbina u Partizanu isključivo zavisi od njegovih rezultata. Dakle, ja moram da kažem da sad će plata sportskog direktora, prvog trenera, prvog pomoćnika trenera i drugog pomoćnika trenera, te plate će ukupno biti manje nego dvojice ljudi prethodnih u Partizanu. Koji je to red veličine, ako možemo da pričamo? Koje su plate? Kolika je plata Nenada Čanka u Partizanu? Nenada plata Čanka je 3000 eura u Partizanu. 3000 eura. Tako je. I ima pripadajuće bonuse od ostvarenih rezultata. Može Nenada Čanka da zaradi 15.000 eura. A kolika će biti tog tim menadžera, Nikola Lončara? Još nismo pričali o tome. Ali Lončar može zaradi 15.000 eura. Kao što u mojoj kompaniji, moji menadžeri u firmi imaju osnovnu platu i na osnovnu platu imaju bonuse. Ne može on firmi da ne donese ništa, a da primi celu platu kao da je doneo sve. Ne, imate paušalni deo kao što ima Nenad, to je 3000 eura, može da zaradiš i 15.000 eura, a znate šta moraš da osvojiš? Definisano je ugovorom koliki bonus ima za top 4, koliki bonus ima za ABA ligu, koliko ima za Euroligu, koliko ima za Euroklub, sve su definisani bonusi. Evo šta piše Argarepa, pa onda dohvati. Jedno imaš u jednoj ruci, drugo u drugoj, pa dohvati. Jasno. Ono što najviše zanima... I to tako isključivo može da funkcioniše. To da ja vama dam platu, kao što je ranije bilo, 35.000 eura. Izvolite, pa 35... Na mesečnom nivou. Na mesečnom su plate treneru bile do 35.000 eura. Duško Vujošević. Pa, šta ja da vam pričam? I onda imate platu fiksnu, a nije važno da ćete osvojiti titul. Pa gde to ima na svijetu? Pa to ne postoji na svijetu. Dobro, on je osvajao titulu, tako da... On jeste i on je opravdao tu svoju platu, ali to je nenormalan, nije normalan sled, nije, kako vam kažem, nije postavka dobra. Nije ekonomski zdrava. Nije ekonomski zdrava. Ja vama treba dam nešto, za to nešto vi treba da date nešto vi, da biste uzeli nešto drugo. I to je potpuno normalna stvar. To je u svakoj kompaniji tako. I nije naš cilj bio da mi potcenimo našeg trenera, da njemu damo platu 3000 eura. Naš cilj je njemu bilo da mu damo platu koja je realna za sam start. Izvolite, majstore, da zaradite vi 10 i 15.000 eura, ali morate zaraditi klub. Kad će desiti dobar transfer, napravili ste igrača, onda automatski možete da zaradite i vi novac. I to je potpuno normalna stvar. Smo već kod plata. Koja je najveća plata u Partizanu? Ne moramo da pominjemo ime igrača, ali koja je najveća plata u Partizanu? Najveća plata u Partizanu je 12.000 dolara. 12.000 dolara. Tako je. Ono što najviše zanima navijače su pojačanja. Pomenuli ste 20. januar. Spekuliše se sa imenom ovog malog Marinkovića koji je bio u Zadru, inače Partizanovo dete. Koliko je realno da on u ovom trenutku dođe u Partizan? Pa evo, odgovorit ću vam prvo na prethodno pitanje. Uvek pojačanja vas na konferencijama za medije uvek najviše zanimaju pojačanja i to je stvarno tako i u javnosti. Znači,
mi smo dugo radili na Đorđu Gagiću. Đorđe Gagić je imao ugovor sa svojim starim klubom, dugo smo radili na tome, pregovarali smo da Partizan, pre svega su tu bili u opticiju neka veća obeštećenja, pa nije postojala šansa da dođe, on je pravio dobre učinke pravio na tim utakmicama tamo. Znači, dugo smo se borili. U ovom momentu kad sam ja govorio o jednom centru, jednoj četvorci, Đorđe Gagić je bio jedna od te dve opcije. Ona je se nama i ostvarila. Dakle, videli ste sad po prvi put, posle dugo utakmice, nama dva centra daju 20 poena. Inače, od odlaska sa Marda, nama su centri davali 4, 5, 7, 8 najviše. Dakle, mi smo konkretno ovu utakmicu pobedili i smo imali 20 poena od tih centara, što praktično to i treba da bude. Dakle, ako ode Miller, nama na njegovoj poziciji treba zamena. Miller ne može otići dok ne budemo našli adekvatnu zamenu na njegovom mestu. Ili budemo bili sigurni da možemo naći nekog igrača na njegovom mestu. I tražimo još jedno pojačanje. Želimo da s tim zaokružimo... Osim beka i centra, tako je. Još jedno pojačanje. Ne centra. Centra smo doveli. Odnosno krilnog centra. Tako je, krilnog centra. A koliko tražimo? Dva ili tri? Sad trenutno tražimo dva igrača. Da li ćemo dovesti dva igrača, zavisi od ponude. Nećemo dovesti igrače po svaku cenu. Dakle, mora da se pojavi dobra ponuda, moramo da iskautiramo dobro, moramo da vidimo, imali smo skoro jednu ponudu za jednog igrača koji smo ustanovili na kraju da je bio povređen, da nije mogao dva mjeseca da igra. Nama takav igrač ne treba. Nama sad treba igrač da uđemo u play-off, da se pripremamo za kup Radivoja Koraća, da se pripremamo za domaću ligu i tako dalje. Nama sad trebaju dva igrača. Mi ako i ne možemo da ih registrujemo posle 20. realno. I hoćemo da stavimo tu tačku i da pripremamo sljedeću sezonu. Ivan Marinković je jedna od priča. Ja ne mogu da vam kažem u momentu slučaj šta radi na toj temi, kao i na mnogim drugim temama. Sećemo sljedeće nedelje, stavit ćemo sve karte na sto i donećemo odluku koja ćemo dolaziti. Mali Nikola Janković, on je takođe, priča se po gradu, bio interesantan. Šta se s njim dešava? Nikola Janković je jedna od opcija za sljedeću sezonu. Nikola Janković ima dobar ugovor, ima bonuse. Videli ste da njihov klub tamo je već 9-30. Oni očekuju takođe play-off i Nikola Janković u ovom momentu nije opcija za ovu sezonu. A da li je stigla ispisnica za Pažina malog? U toku je to. To radi svaki dan. To će uskoro stići sigurno. I Mali Pažin je veliko pojačanje Partizana. Posmatrao sam nekoliko puta Đorđa Pažina na utakmicama. On je prošle godine bio jedan od top 5 mladih igrača u Evropi i stvarno je to opravdano. I to je veliki uspeh nove uprave što je uspela Đorđa Pažina da dovede u Partizan. Dakle, to je jedna velika radost Partizana i to je jedna svetla tačka u Partizanu što su naše kadetska naša selekcija je jako dobra. Imamo tu i maloga Karapančića i Pecarskoga i sad Đorđa Pažina, ima dosta malog Tadića, ima dosta mladih igrača koji su konačno posle dosta godina rastu uz Partizan i bit će seniorski tim iz naših omladinskih škola. To sam teo da vas pitam. Ono što se zamera, evo i Kari Pešić je pre neki dan o tome govori u novinama, da Partizan sve one godine osvajanja trofeja zapravo nije brinuo tim mlađim selekcijama. Da li sad konačno Partizan s vašim dolaskom na čelo brine o tome i koliko tih selekcija imamo? Partizan mora o tome da brine. Partizan mora o tome da brine i upravo te omladinske škole su rasadnik naših košarkaša. Dakle, vi kad dođete u situaciju da prepoznate nekoga mladog igrača, kao što je konkretno Đorđe Pažin, onda počnete već da se bijete sa klubovima oko njihovih uslova i to uopšte nije, kako da vam kažem, nije ista stvar da ste vi proizveli igrača ili ste ga prepoznali u 16 godina pa ste ga doveli u vaš kadetski tim. Druga stvar, on je promenio već nekoliko klubova, drugačije se on osjeća i ponaša i on osjeća Partizan kao svoju kuću ako odrasta uz njega. Mi ćemo veliku pažnju posvetiti tome. Ja jedva čekam da novi sportski direktor krene sa poslom i to će upravo biti njegov posao. Ja ne želim tim poslom da se bavim, želim da donosim odluke i želim da stvaram uslove da Partizan ima normalnu školu košarke i da pre svega stvorimo uslove da deca mogu da odrastaju uz Partizan i na neki način da sutra budu seniori od koji će Partizan i da uzme novac i da napravi neke nove titule. Moramo da vas pitamo o koncepciji tima za sledeću sezonu. Sve vreme se to provoči kroz ovaj razgovor. Miller će evidentno otići, gost će otići na kraju sezone jer ima dvogodišnji ugovor. Novica... Na kraju koje sezone će otići gost? Na kraju ove. Ne. Planira Partizan da ga zadrži sledeće. On ima ugovor još i naredne godine. Dobro, ako želimo da ga prodamo i da uzmemo neki novac za njega. Tako je. Ali ćemo sa gostom pregovarati i da produžimo ugovor. O produženju. Da. Novica je dosta načet povredama. Ne znam kako će izgledati u sledećoj sezoni. Vanja nema produžetak ugovora, je li tako? O tome se priča. Miha, kakva je situacija s njim? Zapravo, pitanje je kako vidite Partizan u sledećoj sezoni? Ko su igrači na koje će se Partizan oslanjati? Pa Partizan će zadržati konstrukciju sadašnjeg tima uz sitne korekcije. Zavisi kakva ponuda bude bila u samom prelaznom roku za sledeću sezonu. Od toga će zavisiti i pregovori sa našim postojećim igračima. Dakle,
to ne mogu da vam odgovorim u ovom momentu, ali ako se ukaže situacija da ja sam sasvim zadovoljan sa tim momcima koji igraju u Partizanu i sam Novica Veličković, videli ste i svi i u javnosti je, na neki način mi ga je i žao u pojedinim situacijama koliko pružio na terenu i on bi bukvalno ostavio život na terenu. Čini mi se da bi u jednom momentu uzeo i pušku da ratuje na parketu samo da dobije utakmicu. I to treba Partizanu. Tu hemiju koju pokazuje Novica Veličković i tu borbu, tu želju da igra i da muši u glavu i posle 3 minuta se vrati na parket samo da da jedan poen više da Partizan dobije, nikoga ne ostaje ravnodušnim bukvalno. I on na neki način pokazuje našim mladim igračima kako se treba boriti za Partizan. On je sigurno primjer kako se treba boriti za Partizan. I što se tiče Vanje Marinkovića, kolike su šanse da se produži ugovor? Pa u ovom momentu ja pre svega mislim da i za Partizan i za Vanju bi bilo dobro da on produži ugovor u Partizanu. Mislim da on još uvijek nije zreo, još uvijek nije došao na nivo da može da ostvari svoje želje na neki način, a on nema puno godina, za njega je tek je stasao i tek na neki način pokazuje ono što treba da pokaže. Njega su malo na neki način u zadnjem periodu omele neke povrede, skočnog zloba koje je imao, pa je tu posustao, proširena vena i tako dalje. Inače, vidjeli ste, Vanja Marinković je genetiku ima vrhunsku za pravog sportistu. Građen je baš kako treba da bude igrač, kakav treba bude nacrtan za NBA i za neku vrhunsku košarku i mislim da ćemo se dogovoriti sa Vanjom Marinkovićem. To ne zavisi samo od Partizana, zavisi od njega. On je igrač Miška Ražnatovića, tako, kao i brojni igrač u Partizanu. Miško je dao pre neki dan izjavu da očekuje mnogo bolju saradnju sa Partizanom od sledeće sezone. Kakav je odnos trenutno sa Miškom, njegovim igračima i šta se planira u budućnosti? Iskreno, ja Miška Ražnatovića nisam poznavao do dolaska u Partizan. Ja nisam bio u košarkaškom svetu i s tim čovjekom se nikad nisam sreo do pre 3 mjeseca. Moj lični utisak je da je Miško Ražnatović jedan profesionalac u tom poslu i neko ko je sebi ostvario u tom poslu i neko ko može samo Partizanu da pomogne, ne može da odmogne. Miško Ražnatović, kao i svi veliki igrači u Srbiji koji se profesionalno bave svojim poslom, imaju i određene neprijatelje, imaju i ljude koji ne gaje simpatije prema njima, jer mnogi ljudi koji su neuspešni u svom poslu ne vole ljudi koji su jako uspešni. Mislim da on radi svoj posao dostojanstveno. Nije čudo što ima toliki igrače oko sebe i što pravi takve rezultate. I ja imam saradnju odlično s njim. Konkretno, Đorđe Gagić ne bi došao u Partizan da nije bilo Miška Ražnatovića. I Miško Ražnatović svaki dan daje sve od sebe da pojača Partizan sa nekim normalnim pojačanjima i vidim da to radi domaćinski, da to ne radi samo onako komercijalno u svojim rukama da ima igrača pa po svaku cenu želi da da Partizanu, nego želi da da svojim doprinosom na stabilizaciji Partizana. Partizan ima neke obaveze prema Mišku Ražnatoviću, on jednog momenta nije postavio pitanje oko tih obaveza, razume situaciju, kad treba nešto da se plati, on prvo pita da li ima odakle, pa onda traži i tako dalje. Pre nego što krenemo na ovo dva pitanja, samo da vas pitam za Zagorca, da konačno razjasnimo to, šta se tu desilo. Da li je moguće da je on odustao zbog izjava toliki Partizanovac? Da li je definitivno? Ne znam koliko puta treba da pomenem više priču Zagorac. Znači, kad čujem više za priču Zagorca, sa onom iskreno mislim više nije dobro oko toga. To je zbog mute, je li tako? Mute dao tu izjavu? Konkretno je to obrazloženje igrača. Samo on zna što je doneo takvu odluku. Ja, recimo, sam njegovom mjestu bio, nikad ne bi doneo takvu odluku. Da je bilo ko što je rekao meni, ja znam svoj pravac i svoj cilj. Pa mi sad znamo da on u tom klubu gdje je tamo niti ima minutažu, niti igra zadnje, vidim, na spisku za rezervne igrače. Ali on je taj put odabrao. Ja lično mislim da bi njemu bilo mnogo bolje u Partizanu nego tamo gdje je otišao. Ima li šansa da on na kraju sezone ili u nekom trenutku ponovo dođe u Partizan? To je, vidite, Partizan je nekoliko puta njega kontaktirao poslije njegove izjave da je želio Partizan, da i Partizan njega želio Partizanu. Mi smo se dogovorili oko tih uslova, na kraju se njemu nisu dopale te neke izjave. Pa i meni se ne dopada sve u životu. Pa na kraju pređem preko nekih stvari. Jer ne možete da budete sujetni 20 godina, hoćete karijeru. Ne možete da budete. Morate da imate, nekad i ako ne treba da imate razumevanja, ako je preko puta neko vas koji ima 40 godina više od vas i koji, vi znate da su svi treneri na neki način imaju dozu sujete u sebi. Kako vam kažem, to su ljudi koji su pedagozi, koji rade s tim igračima, pa nekad nešto kažu i što se ne dopada mnogima. Pa šta je Duško Vujošić govorio igračima i hvatao ih za vrat i htio da se potuče, ali to je sve bilo u cilju samo dobrih rezultata. Pa nije niko imao u to vreme pravo da skače, se tuče s njim, jer je on bio šef struke.
Iako ja ne opravdavam takve stvari da to treba raditi, ali nekad, hoću da kažem, morate imati razumijenja prema tim stvarima. I onda vi dignete sidro i odete u klub gdje ćete biti sigurna rezerva, a taj klub će možda ove godine ispasti iz lige i imat ćete problem. Kako sada tumačimo to što ste rekli, da su za njega zatvorena vrata u Partizanu ili da postoji šansa? Ma što se mene tiče, ja nisam sujetan čovjek. Ako je za dobrobit Partizana i ako je za stabilizaciju rezultata, svakom su otvorena vrata u Partizanu. Ja nemam taj problem u životu i nikad ga nisam imao i zato sam tu gdje jesam. Samo zato što ja nikad nisam za nečije postupke zamjerao ljudima do kraja. To je vaša odluka koju ste vi donijeli u ovom trenutku. Vi nosite svoj krst života, ja nosim svoj, vi odlučujete o svojim postupcima. Pa zašto ako ste sutra vi promijenili mišljenje i ako ste pogrešili u tom trenutku, nemate pravo da ispravite tu grešku. Imate pravo da ispravite i možemo o tome da pričamo. Pa siguran sam da neće odnos biti isti kao da ste došli u tom trenutku u Partizan. Ali nije nemoguće da može da postoji saradnja između njega i Partizana. Ja ne bi bio pravedan i ne bi bio za ovo mjesto na kome se nalazim kad bi rekao ne, sad ja neću da dođe u Partizan ili sad je Partizan isključiv, neće Zagorca. Rade Zagorac je mlad perspektivan igrač i ja sam siguran pre svega, ja bez obzira na taj sportski deo, uvek stvari posmatram i sa ekonomske strane. Rade Zagorac je bio ekonomski udarac za Partizan u ovom momentu. Ja sam siguran da bi Partizan uzeo neki novac za obeštećenje Radeta Zagorca u određenom trenutku. Siguran sam, jer ugovor koji je bio dogovoren je na 2,5 godine. Dakle, velike su 2,5 godine, on je mlad momak, on je tek stasao u dobrog košarkaša. To je bio dobar deal za Partizan. E, to je meni jako krivo što se nije desilo iz tog razloga, što ja sam Miško je tvrd pregovarač. Miško želi najviše za sebe i najviše za igrača, što je potpuno normalna i opravdana stvar. Mi smo vodili borbu kod tih pregovora. Našli smo se na sredini i to je za Partizan bilo apsolutno prihvatljivo. To što smo se mi dogovorili. Znači, apsolutno prihvatljivo. I plata koju je on rekao, gdje njegova plata neće biti veća od najveće koja sad jeste u Partizanu, nego će biti u tom nekom opsegu gdje će ugovor biti na 3 takmičarske sezone. Dakle, ova sad koja je i još buduće 2. To je stvarno za Partizan, za takvog igrača, veliki uspjeh u ovom trenutku za Partizan se nalazi. E, zato je meni krivo što taj transfer nije uspio, evo, iskreno vam kažem. Da se sad vratimo malo opet na publiku. Evidentno je da je ove sezone poseta na utakmicama Partizana verovatno i najslabija možda u ovom veku, za što naravno niste vi krivi. Pa kako planirate to da rešite? Da li imate neku strategiju ili mislite da samo dobrim igrama to može da se doprinese? A vidite, postoji strategija, a ima i do igre o kojoj ste sad pomenuli. Znači, iskreno, mi smo na svakodnevnoj vezi sa navijačima. Dakle, mi smo pozivali navijači na prethodne utakmice, vidjeli ste na prošloj utakmici da je bilo navijača. Dakle, kad se i mi potrudimo oko toga i kad pozovemo navijače, dali smo prošli put besplatne karte, opet se hala toliko napuni. Ali realno, svi smo mi neki navijači. Svi navijači do jednog trenutka imaju strpljenja. Ali onda to strpljenje polako počinje da prestaje i onda kad nemate što da gledate, onda i ne idete na utakmice. Dakle, igra i hemija vraća navijače na tribine. Partizan ima sreće i u ovom periodu na neki način navijači mogu da izvade klub iz ovog problema. Jer Partizan, to je Partizan najveći kapital koji Partizan ima. Partizan nema infrastrukturu, ali ima gomile i gomile navijača koje su iza njega. I vi vidite da kad recimo igramo derbi, da Partizan i u ovakvoj situaciji, ako je sad 5. i 6. na tabeli, napuni Pionire sa 6.000 ljudi. To ne može danas da uradi lako ni Real, ne može da uradi ni Barcelona, ne može da uradi ni Žalgiris, ne može da uradi evropski klubovi, što može Partizan koji igra u ABA ligi i koji nema sad trenutno neke zapažene rezultate. Dakle, ta hemija Partizanovaca ka Partizanu je jako velika. Ta ljubav je iskrena, nije ona plastična, nije veštačka. Dakle, ona je iskrena i ja mislim da će rezultati i proizvod našeg rada, odnosno stabilizacije kluba, da vrati navijače na tribine. I mislim da su Partizanovci željni dobrog navijanja i dobrih utakmica, ali moraju nešto da imaju da vide. A opet, i dalje smo na tim navijačima, onim malo možda brutalnijim. Videli ste sada da postoje ove neke dve frakcije podeljene, da jedna frakcija se nalazi na gostujućoj tribini, druga je na ovoj normalnoj tribini gde se nalazi grobari. Pa kako uopšte utiče to na vas u klubu, u vrhuški kluba, a kako utiče na igrače, ako znate, ako ste pričali sa njima, i da li uopšte utiče, da li uopšte obraćaju oni pažnju na to? A vidite, uvijek su postoje ti sukobi u navijačkim grupama. To nikad nije prestalo i nikad neće da prestane. Ako mene pitate, ja bih najviše volio da su oni svi zajedno i da zajedno navijaju za Partizan, jel? Mi svi imamo samo jedan cilj,
a to je da pobedi Partizan. Dakle, ja nemam cilj da se sukobljam s nekim, ja nemam dve uprave kluba, imam jednu upravu kluba. Ja bih želio da postoji jedna tribina i da svi zajedno navijaju jedan glas i da navijaju za Partizan, a ne da pevaju jedni protiv drugih. Dakle, nisu to neke lepe scene, ali nama trebaju navijači. Ja ne mogu da utičem na to koja će navijačka grupa biti jača, koja će biti slabija i ko treba da ih predvodi. To moraju oni sami između sebe da se dogovore. Ja samo znam da uprava kluba i sam Partizan će uvek poštovati svakog navijača Partizana. Čime se oni bave, šta oni rade, za to odgovaraju sami oni. Znači, meni je važno da na utakmicama vlada mir, da parket bude čist, da ne plaćamo kazne, da utakmice ne budu prekidane, da se ne pevaju uvredljive pesme, da se ne izbacuju uvredljivi transparenti, to je ono što je važno za klub. A mi na ostale stvari stvarno ne možemo da utičemo i mislim da to ne bi trebalo da se dešava. Da bi ne trebali da sednu i da se dogovore, jer njihova snaga dosta može da pokrene Partizan i dosta može Partizan da vrati na stare staze. Uz njihovo jako navijanje i veliko okupljanje nama je mnogo lakše funkcionisati nego kad dođemo u Pionir i kad su prazne tribine, kad duva promaja na sve strane. Da li je tačno da su pojedine vođe navijača, istaknute vođe navijača, tražile novac od vas ili od kluba da vam ne skandiraju pogrdne stvari na utakmici, odnosno da navijaju za Partizan? Opšte je poznato da se to radilo, radi se u svim velikim klubovima. Niko ne priča o tome, prosto moramo to da vas pitamo. Niko nije... I kako bi to uticalo na vas ako bi se dogodilo to skandiranje? Pa znate kako, ja baš nisam neki uglađeni gospodin koji ne znam da se suprotstavim nekim stvarima i da na neki način padnem uticaju takve stvari. Meni to stvarno nikad niko nije tražio, da mi traži novac da mi ne skandira. Ako neko smatra da treba da mi skandira, neka skandira slobodno. Ako vidi da postoji razlog da treba da skandira, pa ja nemam problema s tim apsolutno. Moja je dobra volja, moja je odluka šta ću ja u tom trenutku da uradim. Ali ja ne vidim... Da li biste dali ostavku da krenu da vam skandiraju, ostoje, odlazi? To ne bi bio razlog za moju ostavku sigurno. Nema razloga da ja podnosim ostavku, to što meni neko, pa šta ako ja ustanem sad sa svoga mesta i pevam navijačima, odlazite navijači, šta treba da odu svi? Koja je vaša granica trpljenja, odnosno strpljenja u tim situacijama? Jako velika. Jako velika. Da. Znate što je jako velika moja granica strpljenja? Jer u životu ako ste pogrešili, ako ste uradili nešto pogrešno, a imate dostojanstvo, imate obraz, onda je mi granica niska. Onda pucate i onda se povlačite. Ali ja za ova tri mjeseca od kad sam u klubu sam mnogo doneo dobrih stvari klubu i nisam uradio ništa pogrešno što bi naštedilo klubu. Zašto bi moja granica, moj prag tolerancije bio na neki način nizak? On je visok sa velikim razlogom, zato što sam ja siguran ono što radim, da ljudi koji su sa mnom u klubu podržavaju to što ja radim. Ja nisam došao u klub da pravim novac. Možda sam ja nekome čudan, možda sam ja nekome lud što sam u Partizanu, a meni ne zanimaju dilovi. Meni ne može da date 100.000 eura da upropasti milion. Ja tako ne funkcionišem. Ja svoj novac zarađujem u svojoj kompaniji i ja svoj novac odnosim u Partizan, a ne Partizanu donosim kod sebe u kompaniju. I meni vizit karta Partizana nije, kao mnogima pre, donela sve u životu. Ja sa svojom vizit kartom direktora Jaguar Land Rovera Srbije i Crne Gore također mogu mnogo stvari da uradim u životu kao što mogu sa vizit kartom Partizana. Dakle, to nisu moje ambicije i ja nisam došao u Partizan da pravim ime. Ja sam ga imao i pred dolaskom u Partizan. Da li vas pogađa kad čujete da ste struja Novaka Nedića i Bjekovića i da preko Partizana, košarkaškog kluba, i preko Skupštine JSD-a u nekom trenutku zapravo želite da preuzmete fudbalski klub koji je mnogo veći kolač, mnogo veće pare od Vučilića i od Zečevića? Ja sam malo rekao da ja nisam u klubu zbog para. I niti imam želju da preuzimam fudbalski klub. Fudbalski klub je moja prošlost. To što neki misle da sam ja struja Nenada Bjekovića i Novaka Nedića, koji su inače moji prijatelji, ja moram da kažem da nisam ničija struja, ja sam svoja struja. Nisam ja mali Perica iz Vice koga neko može da uhvati za uvo i da ga stavi tamo negde, ja sad ti tu radi i ti si naša struja. To tako kod mene u životu stvarno ne funkcioniše. Nisam baš tako mali igrač i imam ozbiljnu kompaniju sa 200 radnika da bi neko mogao da vlada mojom glavom. Mojom glavom mogu da vladaju samo dobre situacije i dobri potezi. Ja ne mogu da vladaju ljudi koji možda imaju neke drugačije namere od onih koje imam ja. Mene ne zanima ni JSD, niti me zanima Vučalić, niti me zanima fudbalski klub, mene zanima košarkaški klub i želim sa ljudima s kojima sam u Partizanu da ga stabilizujem. I to je jedina istina. Sve ostalo mogu da budu samo špekulacije. Čujem ja mnoge informacije o sebi koje nisam čuo nikad u životu, pa nemam s tim problema. Te stvari mene ne nerviraju. Ja znam šta je istina. Ne može moj um i ne može moje razmišljanje da promene tuđa glupa priča. Tuđa glupa priča govori o njima, o onima kojima govore, a ne o meni o kojima oni govore. Odličan šlagvort za sledeće pitanje. Kako reagujete kad čujete, a sigurno ste čuli, ostoje kao naprednjak tu da zakuca poslednji ekser u Partizanov kovčeg? Je li vam
A šta radi naprednjaci? Naprednjaci trenutno Partizanu preko razno raznih sponzora, naprednjaci, uslovno rečeno, odnosno država koju trenutno upravljaju naprednjaci, trenutno donosi preko 1,5 milijuna ugovora godišnje, kao što donosi i Zvezdi duplo više. Tako? I onda država koja daje Partizanu 1,5 milijuna i toleriše i poreske obaveze i razno razne neplaćanja, želi da zatvori Partizan. Pa stvarno, da Bog da država bila još veći neprijatelj Partizanu nego što je sad. Vidite, u životu, kad hoćete da tražite alibi i razlog da nekoga pljunete, uvek ćete naći način. Ali ja mislim da je sad teška situacija u Partizanu i ne treba otežavati ni meni ni ostalima. Sad treba pomoći. Ne treba se siliti nad nekim ko je u problemu. A to što će oni svojim glupim komentarima ili nekim stvarima da sede da piskaraju po telefonima glupe komentare ili da prozivaju nekoga, pa znate koliko me to zanima? Ma ne zanima me apsolutno, ja te stvari ne čitam, mene te stvari ne interesuju. Ja dobro znam kako se zovem, ko sam, šta sam, kako se prezivam, kome pripadam, šta znam da radim, šta sam napravio sa svojih 38 godina u životu, dobro znam. Pa ne mora to drugi da mi objašnjavaju. Jasno. Sve je podeljeno u Srbiji. Na partizanovce, zaše partizane, četnike, na SNS-ovce, opoziciju i tako dalje. Da li mislite da to što se otvoreno deklarišete kao naprednjak, u ostalom poslanik ste SNS-a u parlamentu, smeta određenom delu navijača? Sigurno sam da smeta. I da zbog toga ne žele da dođu u dvoranu i tako dalje. Pa vidite ovako, da li neko želi da dođe u dvoranu, ne želi, to je isključivo njihov izbor. To da li sam ja naprednjak ili nisam, ja jesam naprednjak i to sam i bio. Ja s toga ne stidim. Bili ste kod Velje? Bio sam kod Velje 15 godina. Ja sam u Srpsku naprednu stranku ušao pre već ovo treća godina. A šta je Srpska napredna loša? Šta je Srpska napredna stranka uradila loše ovoj državi? Što je izgradila državu i što je omogućila i Zvezdi i Partizanu da postoje takmiče? I za to je loša. Pa vidite, ako vi nemate simpatiju prema nekome, ako nemate simpatiju prema Aleksandru Vučiću, zašto ne biste imali simpatiju prema ljudima koji su oko njega? I zašto nemate simpatiju u nekome? Pa možda postoji razlog, ali isključivo taj razlog je vezan za vas. Ja svoju prošlost ne želim, niti mogu da brišem. Ja tebe nisam želeo da menjam u tom trenutku. Ja nisam došao preko linije Srpske napredne stranke u Partizan. A zašto ste prešli iz Veljine partije u Srpsku? Što je Velja ugasio stranku. Ja sam u politiku ušao u 21 godinu svog života, kao dete. Moj rođeni stric je bio načelnik Moravičkog okruga i ja sam bukvalno ušao. I jedan deo mojih prijatelja u životu su u politici. I to se tako bukvalno iz godine u godinu produžavalo. I zašto je loše biti u politici, od politike nemati koristi i na neki način pomoći svim ljudima koje poznajete i kraju koga potičete preko politike? Zašto ne biste uradili ako vam se ukaže mogućnost za to? Šta je tu loše? Kad pomenuste Vučića, on je veliki zvezdaš, pre neki dan je pričao da mu dete ima zvezdinu cuclu. Pričate li nekad s njim o Partizanu? Pričali smo pre nekoliko dana o tome. O Partizanu? Pričali smo o Partizanu pre nekoliko dana i gde mi je rekao da je istina da on navija za Crvenu zvezdu, što svi znamo, ali da nije istina da on mrzi Partizan. I da nije istina da on ne želi stabilizaciju Partizana i da ne želi da pomogne Partizanu. Pričali smo nekoliko minuta o tome i ja ne vidim razlog zašto bi predsjednik države, gde je svestan da postoji 2,5 miliona navijača Partizana koji su njegovi potencijalni birači, mrzeo to biračko telo ili taj svet. Dobro, nismo juče ni vi ni ja, svima je apsolutno jasno da je Vučiću kao zvezdašu, kao navijaču, ne političaru, draže da Zvezda osvaja titule nego Partizan. A normalno, ako je Zvezdaš? Pa ne može u isto vreme da navija Zvezdu i Partizan. Ergo, Vučić omogućava KK i FK Crvena zvezda da osvajaju titule ispred Partizana raznim vrstama pomoći i tako dalje, na uštrb Partizana. Ja sam siguran da Vučić ne utiče na to. Niti postoji način da on utiče na parket. Pa ne može Vučić da šapne našem igraču da igra loša, a Zvezdina malo bolje da igra bolje košarku. Imaju neuporedivo bolji tim od nas. Ma imaju bolji tim zato što igraju Evropu. Mi ako uđemo u Evropu i ako se izborimo za Evropu, pa imaćemo i mi tim, imaćemo i mi veće troškove, pa ćemo tražiti više sponzora. A nijednog momenta meni Vučić nije smetao da Partizan napravi bolje rezultate. Još posle jedne utakmice me okrenuo i rekao, ja mislim da vam fali to i to u ekipi. Ne utičem na to, ali mislim da vam fali ta pozicija u ekipi. Jeste mu rekli, daj neki novac, neki dinar da ga kupim. On je dovoljno pomogao Partizanu i dovoljno pomaže. I on ima želju stvarno pomogne Partizanu, ali mi moramo nešto i sami da uradimo. Ne možemo da očekujemo da predsjednik države, ćemo svi da odemo kod njega i samo daj nam za ovo, daj nam za ono. Pa moramo i mi nešto sami da uradimo. Najlakše je uzeti novac i samo ga potrošiti, ne napraviti ni rezultate itd. Moramo svi imati razumevanje prema tim stvarima. Možda neko ne gaji simpatije prema njemu. Ja, kako da vam kažem, ja to čovjeka poštujem zato što pravi rezultate. Onda ne pravi rezultate, da radi pogrešne stvari
sa tog mesta na kome se sad nalazi, pa ja ga sigurno ne bi ni poštovao, ne bi ni bio u toj stranci. Mislim, realno pričamo. Ja nemam razloga da budem u stranci i moj posao nikakve veze s državom nema. Ako mi nađete jedan auto, Jaguar Land Rover, da je prodat državnoj firmi, ja vam poklanjam još jedan takav. Dakle, ja se ne bavim tim stvarima. Ja nisam u državi tu, da bi prodavao, vozila i da bi radio posao s državom. Moram da vas pitam za Duška Vujoševića. Dosta tu sad zle krvi ima između vas i njega posljednjeg dana u izjavama, odnosno dosta malicioznosti u tim izjavama. Vi ste pominjali pre jedno 20-ak dana da ćete sesti s njim i dogovoriti se o dinamici isplate za ostalih plata. Da li je došlo do tog sastanka? Šta ste dogovorili? Vidimo, on se ućutao posljednjih dana, nema ga da priča nešto o platama i o batu. A znaš, gde je Partizan sad sa Duškom? Duško Vujošević je poslao tu opomenu i on očekuje naš poziv. Ja ću sledeće nedelje sesti s njim, bio sam bolestan prošle nedelje, nisam ni radio na poslu, tako da ću sesti s njim i razgovarat ću o tome. Ja iskreno, bez obzira šta Duško god Vujošević izjavio, ja sam to rekao u prethodnim svojim izjavama, ja ne želim svojom nijednom izjavom da uvredim Duška Vujoševića. Duško Vujošević je to što jeste, glupo je komentarisati nešto o tome. Da li su postupci Duška Vujoševića potpuno ispravni u ovom trenutku ili nisu, to zna on sam, najbolje zna javnost. Ja znam šta Partizan može i šta ne može. Obaveze prema Dušku Vujoševiću nisam ja napravio. Napravio je on sam prema sebi i ekipa ljudi koja je bila u Partizanu. Dakle, ostajemo, nije ostao dužan pare. Ja sam se dogovorio sa Mutom Nikolićem kako će da mu isplatimo njegove zaostale zarade i to što imamo obaveze prema njemu, i za to sam odgovoran ja, odnosno odgovoran je Partizan, ne dugujem mu ja privatno novac. A što tiče Duška Vujoševića, on sam donosi odluku, ali lično mislim da u njemu ima puno dostojanstva koje mu neće dozvoliti da ugrozi Partizan. Kolika je bila plata Mute Nikolića, i pošto načuli smo po kuloarima neke priče, i da li postoji ikakva šansa da tokom vašeg mandata se Dule Vujošević vrati na mesto trenera Partizana? Da će Duško Vujošević vratiti mesto trenera, neće, ja to stvarno ne znam. To ne zavisi isključivo od mene. U Partizanu postoji trener koji je mlad i perspektivan. Mi nemamo nameru da menjamo sad tog trenera, ni da tražimo novog trenera. Dakle, to je pitanje na koje ne mogu da vam odgovorim, jer nemam potpun odgovor. Što se tiče plate Mute Nikolića, je bilo nešto oko 10.000 eura. Da, to je istina. Ja nemam problema da govorim o tim ciframa, apsolutno, zato što to nije ništa skriveno. To je istina i... Mora da bude transparentno. Ako me pitate da li je velika ili mala, ja mislim da je moglo da bude iz dva nivoa, kao što je Čanku, da postoje bonus i postoji fiksni deo, i tu je greška napravljena po meni 100%. Samo još jedno pitanje vezano za Duleta. Kako gledate na sve ono što je prethodilo njegov modelsku način, na koji je praktično oteran iz kluba, dosta je tu bilo i politike i tako dalje. Dosta je to ružan utisak ostavilo kod svih koji vole Partizan. A vidite, Duško Vujošević kao Duško Vujošević je trener Partizana. Trener Partizana nije Partizan. Duško Vujošević je pomerio granice postojanja mesta trenera, recimo, u Srbiji. Duško Vujošević je kao trener bio mnogo više u klubu nego što je jedan trener. I zato je tako njegov odlazak i ispraćen. Kako je on otišao, na koji način, ja o tome nisam učestvovao apsolutno, niti imam ikakva saznanja kako je otišao iz kluba. I ne bi se osvrtao na to da li je postojalo, da li je bila umešana politika ili nije bila umešana politika. Ne znam na koji način politika može da bude umešana da ode jedan trener Partizana. Dakle, ako dođete u situaciju da nemate pomoć države, a da ste dug uvećali na nekoliko miliona eura i da klub dovedete u situaciju da ne može da funkcionište, pa onda sami treba da odete. Nikada ne treba da vas tera. Se razumemo? Nema potrebe neko od mene da tera sutra da umjesto od 7 miliona koje sam sledio bude dug Partizana 10 miliona eura i mene će neko da tera. Pa ja da sam normalan čovjek, ja treba sam da kažem, ljudi, ja nisam za ovo, ne mogu da pomognem ništa, dajte nekoga ako nešto može da uradi. Odlično, to je potpuno normalna stvar. Jer moje sledeće pitanje je da li će se dug uvećavati dovođenjem novih igrača. Ja sam vam malo predrekao. I da li će ostaje u nekom trenutku se povući i ostaviti 10 miliona eura duga Partizana? Ja to se neće dogoditi sigurno. Ja sam malo predrekao da je moj cilj da iz ove takmičke sezone izađemo bez obaveza iz ove godine. Dakle, da sve ono što smo mi proizveli od obaveza platimo na vreme, da ne dođemo u situaciju da dug uvećamo za 3 miliona eura nakon dve godine, a donesemo Partizanu 5 titula. To se neće desiti. Taj trend smo zaustavili i mora Partizan da funkcioniše drugačije, jer više nema prava na minuse, dakle, više nema, gore od ovoga nema. Nemate imovinu, dugujete 7 miliona, a hoćete da uvećate dug. Na koji način da ga uvećavate? Kako da ga uvećavate? Vrlo mi je zanimljivo to što kažete, jer Peković je u nekom trenutku dao izjavu Nikola da je dug smanjen za 2 miliona evra, a on je sad jedan put 7 miliona. O čemu se pravi? Šta je, vidite. Ko tu ne priča istinu? Ja ne znam ko ne priča istinu. Meni su reviziju radili ljudi koji su stručnjaci. Dakle, radili su reviziju i sve obaveze postoje na papiru i mogu biti predmet pokazivanja svaki dan svakome. Dakle, nisu skrivene. Ja dobro znam
ako se u šta razumem, razumem se u matematiku. Dakle, potpišete obaveze koliko imate, upišete kamate pripadajuće, podvučete crtu i crtu i dugi 7 miliona. Da li je on smanjivan za 2 ili je povećavan za 2, ja to ne znam. Ne znam koji su način obračuna vršili. Mi smo ovde u ovu obavezu od 7 miliona stavili sve obaveze koje Partizan ima u ovom momentu. Dakle, sve obaveze koje u ovom trenutku neke ne moraju da se plate, koje smo dogovorili, a neke moraju da se plate. Kad smo već kod matematike, ljudima je zasmetalo ono, rekli ste da Milutinovu se uvećava dug za 50 evra dnevno, to kad se pomnoži sa onim koliko mu se duguje, to uopšte nije ona cifra koju ste pričali, nego mnogo manje. Kako je moguće da mu se duguje toliko? Pa vidite, to što neko ima zahtev na BAT-u da traži neki novac, on u većini slučajeva bude neopravdan. Dakle, ja sam u tom momentu na konferenciji za medije sve izgleda moram da objasnim pojedinačno, onako podrobno da bi svi razumeli da ne bi prenosili kako nije. Dakle, on je imao ugovor da treba mu se plati 18.000 eura ili 18.500, nisam sad siguran 100%. I da je dnevna kamata bila 50 eura. Oni su na sve te kamate dodali opet kamatu i to je zahtev kod BAT-a. I traže toliko. Ja sam pre neki dan sedeo sa menadžerom od Milutinova i Milutinov je se javio i on želi da sedne da pričamo o tome. On ne želi da naplaćuje toliki novac, da to bude na takav način i tako dalje. Ja sam namjerno izneo tu informaciju da probudimo i sve one kojima Partizan duguje da je stvarno nerealno tražiti ono što niste zaradili u Partizanu. Dakle, način tog obračuna ni meni nije bio jasan, ali nije on množen sa danima i sa tih 50 eura pa dobijena ta cifra, nego i na tu celu cifru tražena pripadajuća kamata. Dobro. Imam još jedno pitanje. UPPR, više puta pominjani. Kakve su šanse da Partizan uđe u taj UPPR? Da li postoji strahovanje da će se to desiti? Pa vidite, to je nešto što se zove nužda u momentu u Partizanu. To je isključivo... Koliko je realna to nužda? To me zanima. Pa vidite, zavisi. Zavisi od banke, zavisi od poverilaca. To ne mogu da vam kažem ja. Znači, to ćemo kroz nekoliko mjeseci znati, jer Partizan ne može da funkcioniše doživotno pod blokadom. Ako ne reši pitanje banke ili ako neko drugi bude blokirao Partizana, mi nemamo novac da platimo njihova potraživanja. Dakle, mi nešto moramo uraditi što nam je zakonski dozvoljeno. Mi nećemo inicirati UPPR i nećemo inicirati sutra stečaj ako bude bio stečaj. To mogu da iniciraju samo drugi. To ne zavisi od nas. Ja iskreno se nadam da se to neće dogoditi. Ali ako bude bio nenormalni pritisak ljudi kojima Partizan duguje, to je jedna od neminovnih stvari. Ali taj UPPR će, po meni, UPPR, kad bi se desio UPPR, on bi samo doneo dobro Partizanu, a loše poveriocima. Čoviću je, recimo, doneo dobro. Pa, naravno, donese svakom dobro. Ako ne možete plaćati obaveze koliko imate, onda se deo obaveza otpisuje, deo kamata se otpisuje, dobija onaj koliko možete da platite i to je to. Kako gledate na način na koji Čović vodi Zvezdu svih ovih godina? Da li zavidite u nečemu? Ma ja Čoviću apsolutno ne zavidim u nijednoj stvari. Znači, Čović vodi Zvezdu na način kako ja ne želim da vodim Partizan. Zašto? Pa ja ne želim da budem apsolutista u Partizanu. Dakle, ne želim da se vrti sve oko mene, želim da se vrti oko sistema. Dakle, taj način njemu pokazao da to dobro funkcioniše. Ja se slažem da glava kuće mora da se pita uvek. Ali struka mora se pitati za struku, marketing mora se pitati za marketing, opšta organizacija za opštu organizaciju i tako dalje. Dakle, ja ne želim da budem apsolutista, apsolutno. A Čović je pokazao da zna da vodi Zvezdu i to je njemu, kako vam kažem, napravilo neke rezultate i on je Zvezdu doveo u položaj gde nikad Zvezda nije bila. I to svi znamo. Ali nije on doveo Zvezdu, po meni, na taj položaj što je preveliki umetnik u tom delu, nego samo što je Partizan mnogo pao. Je li mu zavidite sad? Ne. A da li je moguća saradnja Zvezde i Partizana u nekoj bliskoj budućnosti? Pa što se mene tiče, ja sam nekoliko puta o tome pričao. Ja Čovića, bre, apsolutno ne mrzim. Ja Čovića poštujem. To što on radi za Crvenu Zvezdu, to je njegov posao na njegov određeni način. Da li će postojati saradnja iz Crvene Zvezde, ne znam kakva saradnja može da postoji. Ne znam kakav... Recimo, vas dvojica zajedno gledate utakmice kao predsednici Realne Partizana. Ja sam to već izjavio da ja nemam s tim problem, apsolutno. Ja nemam, kako vam kažem, meni ne smeta ništa to što Čović radi. Ja Zvezdu, Crvenu Zvezdu ne volim. Znači, ja Crvenu Zvezdu, kad igra Crvena Zvezda, ja televiziju ne gledam. Znači, jel ne volim Crvenu Zvezdu, kao što ne volim on Partizan. Ne može me neko da natera, ja mogu da poštujem to što oni rade, ali ne može niko da me natera da ih volim. Kao što ne voli oni Partizan. Pa vi ste vidjeli kroz razno razne komentare i to što oni pustaju, da je Partizanu loše i da je Partizan na najnižem stepeniku u istoriji postojanja. A njima je dobro.
a njima je dobro i da oni i dalje se bave Partizanom i žele loše Partizanom. Pa kud mu želite gore? Znači, ne možemo želite gore, izgubi 7-8 utakmica, jer niko to, da vam kažem, morate nekad, bez obzira kako god nekoga mrzeli, morate imati razumevanje prema njemu. Ne može neko da mi objasni da je srpski sport najbolji na svetu bez Partizana. Dobro, to je navijačka ostrašćenost. Ma dobro, to i jeste, ali dok ne postoji tog rivalstva između Crvene zvezde i Partizana u Srbiji, nema ni dobrog sporta, zapamtite. Jasno. Zanimljivo je da su oni počeli da nižu dobre rezultate kad su prestali da smenjuju trenere. Partizan evo u sred sezone smenjuje trenere, igrače prodaje itd. Da li ste na dobrom putu? Da li mislite da je dobra stvar smeniti trenera na pola sezone ili prosto ispoštovati taj koncept do kraja godine, jer evidentno daje loše rezultate, unosi nemir u ekipu. Oni su se stabilizovali kad su doveli Radonjića, evo sad su ovom malom dali Olimpijeviću šansu. Koji je put bolji, vaš ili njegov? Oni su Olimpijeviću dali šansu i pregrmeli su te neki period težak trenutak koji su imali. Oni su bili zadnji na tabeli u Evroligi nekoliko kola. I njima je se to okrenulo, i njima je se to promenilo. Ali s druge strane, kad pogledate situaciju neku u kojoj smo se mi nalazili, mi nismo više imali gde da guramo, iskreno. Znači, pojavila je se toliko loša atmosfera unutar ekipe, između trenera i ekipe, loši rezultati itd. Mi smo morali da uradimo to. Znači, nismo mi... Ja nisam loše procenio na početku sezone, ja nisam doveo Mutu. Ja ne kažem da je Muta bio... Koga je doveo? Bio greška. Pa, ljudi koji su bili u to vreme u klubu. Vas nisu pitali za to? Pa nisam ja bio u klubu u tom trenutku. Nisu mogli da me pitaju. I vidite, ja ne mogu da kažem da ja Muti ne bi dao šansu u to vreme. Ja sad ne mogu da govorim o tome. I Muta je dobar trener, Muta je dobio šansu, ali, kako da vam kažem, nije opravdao očekivanje ljudi koji su ga doveli tu u klubu u tom trenutku. I tu je Muta svestan, mislim, nema šta da pričamo o tome. A pošto ovo nam je neka standardna pitanja koja uvek postavljamo i jednima i drugima iz tabora večitih rivala, kog igrača Zvezde biste voleli da vidite u Partizanu iz aktuelnog? Nijednog. Nijednoga. A šta želite ljutom rivalu u novoj godini? Da bude gori od nas. Mnogo su Partizanovi navijači ostrašćeni na Šilobada i na Todorića. Oni njih vide kao personifikaciju onog lošeg vremena i smatraju da je konačno vreme da oni napuste Partizan. Imam dva pitanja vezana za to. Šta zapravo Šilobad radi u Partizanu i kad će Todorić u penziju? Šilobad je sekretar Partizana i Šilobad kao ostvareni sportista svaki dan pomaže direktor oko razno raznih stvari. On je kontakt za Košarkaški savez Srbije, on ima jako dobre kontakte u košarkaškom svetu, oko organizacije utakmica radi. Šilobad je neko ko odrađuje svoju platu u punom profilu, kao što odrađuje i Todorić. Todorić je legenda Partizana i Todorić svojim zlat. Nekad je najteže kupiti savjet ili ne znate gde ćete da ga kupite. Ako Todorića uvek imate objektivan savjet. Ja kad sam došao u Partizan, ja sam isto imao taj osjećaj i na neki način su mi uvijek smetali ti ljudi koji su ceo život tu u Partizanu. Ali kad čovjek uđe malo u sistem i kad pogleda šta rade oni čime se bave, malo ogreše dušu kad je to u pitanju. Jel mislite da je lako Todoriću da je, i on je navikao isto na titule, navikao na pobjede, navikao da opravdava svojim radom očekivanje pred navijača i da sad dođe u situaciju 4 godine ne uzme ni jednu titulu i sad je njemu lako. Pa nije njemu lako u svojih 60 i nešto godina života da to funkcioniše tako. On je veći Partizanovac nego mnogi koji ga pljuju. Član uprave Velja Jović je prestao da dolazi na Partizanove utakmice i koji je bio redovan. Nisam to primetio. Koincidira, ja sam pošto idem na svaku, koincidira sa odlaskom Mute Nikolića. Poznate da su oni dobri, evo sad je Muta kod njega u dinamiku. Kakav je vaš odnos s Veljom? Ima li to veze jedno s drugim? Da li je Velja ljut na nekog, vi na njega? Ja sam sa Veljom Jovićem sinoć bio na kafi. Evo sad imam propušten poziv od njega. Apsolutno se sa Veljom Jovićem čujem nekoliko puta nedeljno. Imamo jako dobru saradnju. Ne znam zašto mi dolaze na utakmice. Nisam to primetio stvarno. Jako imamo dobar odnos s njim. Koristimo dinamiku u halu. Funkcionišemo sasvim normalno i nema razloga to što je Muta otišao iz Partizana da Velja Jović ne dolazi u Partizan. Velja Jović je član upravnog odbora i on pomaže Partizanu. Malo pre da vas pitam, vezano je za Čanka. On je pre neki dan dao vrlo diskutabilnu izjavu da Pecarski i Tanasković Mali igraju jer moraju. Šta to znači? Igraju jer moraju? Jer moraju, da. Nisam čuo za tu izjavu i ne znam šta znači jer moraju. To i košarkašku javno zanima. Šta to znači? Jel neko sugeriše da oni, zato što su mladi i perspektivni, moraju da igraju na uštrb nekih drugih igrača? Odnosno, da li to neko Čanku sastavlja tim? To je zapravo pitanje. Vidite ovako, vidite da Pecarski na prošloj utakmici koju je Partizan pobedio, ja teško u utakmici protiv Zadra, Pecarski, ja mislim da ne dobili ni minut. Nije igrao, da. Tako da,
Pecarski igra isključivo kad dobije šansu da igra, ne zato što neko mora. Ne može Partizanu niko naređuje kad će ko da igra i koliko minuta mora da igra. Ne znam šta to znači, stvarno ja nisam čuo tu izjavu Čanka da oni moraju da igraju. Možda je mislio u nekom drugom kontekstu da moraju da igraju, a ne zato što je neko želi da oni to naravno nije. Imam dva imena za vas, obojica su Partizanovci i zanima me da li u ovom ili onom obliku za njih postoji mesto u Partizanu. Jedno je Goran Grbović, za koga se pričalo da bi mogao da bude tim menadžer, pa se tu izdešavalo šta se izdešavalo, a drugo je Duda Ivković. Da li ste možda razmišljali da ga u nekom momentu uzmete za neku vrstu savjetnika? Vidite, Gorana Grbovića poznajem lično i Goran Grbović je pre nekoliko dana bio na kafi i ja se s Grbom često puta čujem. Grba je neko ko je živa enciklopedija košarke. Mislim, Grba potpuno dobre informacije ima, uvek realno razmišljanje i ja sam razmišljao da u jednom trenutku imenujem Grbu za jednog od svojih savjetnika. Meni Grba treba kao saradnik sigurno u nekom budućem periodu, ali ćemo vidjeti. Imamo dosta stvari koje pre toga moramo da rešimo, ali u Grbi stvarno imam odlično mišljenje. I Grba je se pokazao tu kao objektivan u svim tim nekim situacijama i bez obzira ako nekome lično ima neko lično mišljenje, on iznese svoj stav koji nije na neki način potkrepljen njegovim lošim mišljenjem ka njemu. Dakle, Grba mi se jako dopada kao čovjek i kao sportista. O Dudu Ivkoviću stvarno nemam nikakvo mišljenje. Ja Dudu Ivkoviću lično ne poznajem. Duda Ivković je neko ko je skoro otišao u penziju, čini mi se, kad su pitanje njegovi poslovi. Ne razmišljamo o tom pravcu, apsolutno. Želim mu stvarno sve najbolje. Moje poslednje pitanje je kada će Partizan ponovo igrati Euroligu? Nadam se sljedeće godine. Hvala vam najlepše, to je to. Hvala.